To je to, definitivno. Prošle godine sam zaista bio spreman već da odem u penziju, ali ne na način na koji se završila sezona. Definitivno i to sam jednostavno prelomio i bio dužan sebi pre svega da odlučim. Nažalost, nisam imao mnogo vremena da komuniciram sa javnošću, pa Grcima nije bilo jasno i tako dalje. Oni su tražili neki produžetak saradnje. Ja sam rekao ne, ja to je to, završavam. Ali onda zaista na kraju sezone nije bilo jednostavno taj način na koji hoću da završim karijeru. Možda je suđeno da se sve ovo desi onako kako je i počelo. U svojoj zemlji, kod svoje kuće. Žao mi je što to možda nije Partizan, ali što se klupske karijere tiče, to je Last Dance. Da.